prijatelji. Pre svega želim da pohvalim vašu ideju i emisiju u kojoj svaki put čujem originalne odgovore na pitanja koja manje, više, sve nas interesuju. Moje pitanje je pitanje sa kojima se velika većina devojaka suočava, pa bilo bi lepo ako ima prostora Miroju da odgovori, jer su brojni njegovi muški fanovi, a ima i žena koja ga mnogo voli i poštuje njegov rad. Dakle, u vezi sam 6 godina sa momkom koji jako ceni i poštuje Miroljuba i stalno ga sluša i sa svim se slaže, ali nikako da živi onako kako Miroljub predlaže. Da formira porodicu, da ima svoju decu, što je po meni osnovni cilj svakog čoveka kada sretne pravu ženu. Dobar je momak, pošten, nema poroke, vredan, radi i stvara i ima sve uslove da oformi porodicu, ali jednostavno samo odugovlači. Ima 34 godine i kad smo razgovarali na tu temu, kaže da hoćemo sve i tvrdi da me voli, ali samo odugovlači, navodeći uvek kao razlog posao i preopterećenost istim. Šta savjetuje ženama u toj poziciji? A, draga gledateljko, takvi mladići, kao što je vaš partner, pošto ste vi u vezi, kako ste rekli, vi ste zajedno. Momak, 6 godina. 6 godina ste zajedno. Taj momak je moj navijač. Znači, on navija za mene. Ali on neće da igra. U timu u kojem ja igram. Znači, on samo navija. Ali vi ste se oduševili s njegovom pričom, a ne s njegovim delima. I vi ste s njim u vezi. 6 godina. I 6 godina vi gubite vreme. 6 godina ste 6 godina života ste vi izgubili. Draga gospođice, u stvari gospođa. Što tako izgubili? Pa bilo je lepo. Šta je bilo lepo? Pa eto, kaže, uživa se. Zajedno su gledali filmove, ne, to, šetali po to parku. Poštuje, ceni je. Ceni, poštuje. Znači, on ju ceni, poštuje i voli. Tako je. Ali, ne može da je obezbedi da bude majka. Znači, posao. Ti ceniš, poštuješ, poštuješ, voliš svoje dete, ali detetu ne možeš da obezbediš da jede. A ti voliš svoje dete. Ti voliš, ali dete plače ili gladno, ali ti voliš dete, ali ne možeš da mu razumeš, zato što imaš neke važnije poslove nego da prehraniš svoje dete. Tako ti voliš svoju buduću ženu, oženit ćemo se mi jednog dana, u mestu Limburgu, kad se majmuni šišaju. Znači, oženit će se, samo još nešto malo da sredim i onda se ženimo. Znači, budi malo strpljiva, tako vam vama kaže, znači malo strpljenja. Postoji stara izreka koja kaže strpljen, spašen. Tako da, on vas voli, znači 6 godina, šta je 6 godina? Možda će biti i 16, možda i 60. Ali važno da on vas voli. Znači, draga gospođo, sam ja na vašem mestu, ja bi se zahvalio tom finom mladiću i rekao hvala tebi lepo što smo svi družili, doviđenja, prijatno. Znači, lepo vi otkačite se od njega, to bi ja uradio. Prvo, ja ne bi se imao ovo što ulazi u nikakve aranžmane, a drugo, znači on je samo navijač. Ali, žene vole, većina žena voli te sladunjeve priče. One vole, viš, on sluša Miroljuba. On se sve slaže. On sve to prihvata. Njemu se to sviđa. Ali ne može da primeni u praksi. Razumeš? Znači, razlaz. Znači, mrka kapa. A ste sad ohrabrili? Pa ne, ja sam rekao, i nemojte se da se družite s muškarcima. Družite se sa ženama, da se učite, da se osposobljate. I sutra kad se budete, ako budete ili se udajete, morate da konsultujete starijeg iskusnijeg, a ne vi da procenjujete. Evo vidite kako ste ovde procenili. Našli ste nekog navijača, Miroljuba Petrovića, on nosi vjerojatno dres sa mojom slikom. I svima priča kako sam ja pametan. Ali on vas voli, po znacima navoda. Po Bibliji ljubav znači hebrejski ahava, znači brinuti o onome što ti je povereno na dar. Kako on o vama brine kad ne može da vam obezbedi da budete majka? Znači on ne brine o vama. Ali on vas, ali ja vas, ali ja tebe volim. Ja hoću s tobom da živim do kraja života. Samo možda, vam, možda vam svira gitaru pod prozorom, kad vi se gledate spate, on svira gitaru. Samo znači on može, on zna da svira gitaru, ali ne može da obezbedi da budete majka. Ali polako, znači gitara je važna. Oni su razgovarali. Možda i harmoniku svira ispod prozora. Oni su možda i gusle. E, gusle, gusle, to je dobita kombinacija. Tako da, draga gospođo, tutanje.